ste bre ljude, nas ponuđe ove HD, igramo Skywars sa drugom Filipom, druga epizoda, čuj mene četvrta. Alo! What the fuck, meni zabagovalo. Oh my god, god. Znaš šta ima, mamo? Šta imaš za bilu? Ili se plašim mrazka. Nemoj. Ej, me vidite i na kameru, a? Ili se plašim mrazka. Pa on snima, nemoj da pričaš. Ko? Pa on. Snima, a? Da. Snima. Filipe, gdje si? Tu sam je, vidim su tu. Nemoj. Jesi ti dobro? Čuri montire. Koliko ti on ima godina? Nemoj. 52. Kim čažem. Bože mi faču ispod. Ajoj, Krstovdane, Ilindane, Olimpije. Ne baci bombu. Nemoj. Anga. Ne, prijatelj, dolazi reku. Nemoj. Znaš da smo mi radili u školi, kad je otvoren prozor, a mi uzmemo saksiju, znaš, ovako bacimo kroz prozor i svi legnemo, kao da smo bombu bacili. Pa bacili ste saksiju na nekom na glavu, možda direkt. Bacite direktoru saksiju na glavu, on ima i škole paljba. Mene su sad svi u kući trebali povodi. Prave ti skup za 38 subscriber. Beba se plaši mraz. Alo, nemoj da im pokupiš sve stvari iz česta. A? Koliko imaš u boba? 38. Zamisli Filipe, meni jednom ispadne 35 miliona. Ono Filip uzme i baca sve od glavu sebi. 35.000. Dobro šlo! Epizodu retardiranog Zoleta. Danas ćemo... Ti si retardirani Filip Full HD. Đorđe Braša... A čo? Nemo... What the fuck? Evo, ja sad prekidam Skype. Ćao. Pobjeda, ne može. Ćao, ja sam rekao nešto. To je to za ovu epizodu, lajkite, širite.